U jeku velike opasnosti od poplava, mladi Staropazovčani su pritekli u pomoć svuda gde je bilo potrebno. Momci su krenuli da pojačaju nasipe u Šapcu i Sremskoj Mitrovici. U Sremskoj Mitrovici su u petak uveče bili Martin Šarkezi i Zlatko Foljćan. Svoje utiske su iznali u razgovoru za RTV Stara Pazova. Kad izađeš iz kola i da vidiš taj skup ljudi, taj huk vode i sve to što se dešava, malo je osjećaj onako... zastrašujuće emotivno i nekako energično, puni se, imaš snage da radiš, makar si radio celu noć ili nešto, nebitno. Kao što si ti radio, tako je, tako, raditi ceo dan i uveče se skupiti ekipa i otići pomoći tim ljudima, ne osjeća se umor, jer ti znaš da ta reka, ako probije te nasipe, da si ti u opasnosti, jer si pored reke. Super, mnogo lep osjećaj I drago mi što sam učestvovao u tom, bar jednu noć, ako ništa više. Voleo bih da mogu da učestvujem konstantno, da mogu da idem, da pomožem tim ljudima. Jer stvarno je kad dođeš tamo i kad si u toj ekipi, toj radnoj akciji koju su naši roditelji imali, koji su pričali toliko o tome, žao mi što je takva radna akcija, ali je opet osjećaj odličan. Martine, pretpostavljam da ti nisi prisustvovao nekim tako strašnim stvarima i da te sve to onako malo zateklo i pobudilo da pomogneš. Pa jeste, neko rasulo opšte, ali u tome i jeste valjda čar. Priteći u pomoć i naći se tu. Kad smo stigli, nije bilo ništa organizovano, onako bavuljali smo i mi tu, tražili ko bi nas usmerio negde, ko bi nam dao neku komandu, gde bi otišli, šta bi radili. Jedno sat vremena smo mi pokušavali da se organizujemo. Nasip sa sremske strane je bio već dosta dobro utvrđen. Nekako smo saznali da bi trebalo otići sa druge strane, sa Mačvanske. E, tamo smo zatekli uopšte da nema nasipa i tu smo pritekli prvo jednoj grupi u pomoć, znači punjenje džakova peskom, vezivanje džakova, formiranje lanca iz ruke u ruku, nošenje tih džakova do bedema i tako. I to ste radili celu noć? Celu noć, moram samo naglasiti da u Mačvanskoj strani nije bilo čak ni toliko ljudi koliko se očekivalo. Znači to je već bilo nekde oko 3-4 ujutru, mi kad smo došli, mislim, bilo je ljudi, ali to su već ljudi koji su s te strane, njihove kuće koje štite. Znači, to nije bilo toliko ni dobrovoljaca koji, jer su dosta ljudi se raštrkalo. To je bilo 3 ujutru, ljudi su već bili umorni. Većina je otišla sa sremačke strane prema... Znači, kad smo došli... Otišlo mnogo ljudi u Šabac. Tako, i otišli su još jedan deo da brane koji je baš bio kritičan. Znači, ostalo je možda nas nekolicina Pazovčana koji smo se skupili. Mi i možda još jedno 20-30 ljudi koji žive na Mačvanskoj strani. I bilo je malo onako... Više smo forsirali da se radi, pošto je manjak radne snage i morali smo što pre da zaštitimo, to je bilo 20-30 metara. Znači, nije moglo, morali smo da se iskombinujemo kako ćemo, ko će da puni džakove, ko će da nosi. Znači, nije baš to toliko kao dođeš, uzmeš džak i nosiš. Znači, ne može svako da prinese džak, nije to džak od 10-20, ima 30-40 kila, ljudi pune sa malim lopatama, velikim. Mislim, ja mogu slobodno reći da imam upalu mišiće koje posle dužeg vremena osetiti takav bol, ali prijatan bol. Znam da sam nešto uradio. Znam da mi je da je to bar nešto, ono, da sam pomogao tom narodu u Sremskoj Mitrovici. Jer ja u Staroj Pazovi sam siguran. Nemam reke okolo. Oni su na reci. Ta Sava, ko stvarno nije bio da vidi tu reku na metar od nje, stvarno ne može ništa da kaže. Treba videti to kad prvo pitaš te ljude koji žive tamo. Ja sam prvo što sam radio pitao ljude koliko je ta Sava kad nije toliko visoka. I kad mi on pokazao mesto koliko je to mala rečica u stvari, kad ti prošlo glede je moglo malte ne da se pregazi. Da. I sad kad ti vidiš tu reku koja hulja i kad čuš te huk vode i uplošiš, mislim, dobiš neki onaj super strah. Znaš da možeš... Da, za one koji znaju kako izgleda Sremska Mitrovica i onaj pešački most. Tako je. Na Mačvansku stranu, koliko je bila voda ispod mosta? Pa metar, dva. Pa bilo je više, možda ima 3-4 metra, ali opet ti stubovi su izgledali onako krhki kad je ta voda udarala u njih. Baš one... Tu si najjače čuo, tu je bio najviše virova i tih zadržavanja smeća iz tog krša. Kad frižider prođe vodom brzinom od 80, bukvalno od 80 km na sat, a ti ostaneš zatečan, jer nikad u životu nisam vidio. Gledao sam Dunav prošle godine kad nosio i kad je bilo one posle snega. Ali taj osjećaj kad ti vidiš koliko on to brzinom ide, da ti stojiš na metar, a tebi voda bukvalno, da gledaš u nju kao da klečiš u ravni s njom, mnogo dobar osjećaj. I loš, isto vremena.
Martin, mi kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, ti si rekao da postoji mogućnost da možda i juče odete negde, što znači da ste raspoloženi da pomognete, i pomenuli smo da niste samo vas dvojica, tako da ste se vi iskomunicirali i povezali vaš desetak i više. Na socijalnim mrežama uglavnom smo se samo inicijativno organizovali, to je bio skup kod Jedinstva kao i sad, bilo je nas 12-orica, valjda išli smo jednim kolima i jednim kombijem. Tako. Znači, opet moram naglasiti, to je samo inicijativa, nije to bilo ništa sad. Ljudi koji su stvarno svaka čast koji su organizovali i koji su išli autobusima, kapa dole. Mi smo, bukvalno, da ne blejimo kući, bolje da idem tih što bi dao. Pa, je, mislim, izgleda tako, ali to je to. Mi smo se skupili, čuli smo se ja i Martin, čuli smo sa i Rakićem i Bako i kompanije. Stvarno, ljudi koji nismo nešto sad prijatelji, ne znam kakvi, ali smo svi išli s tim razlogom, nemamo kako prevoz, daj da skupimo, da vidimo kombi, da organizujemo. Ja i Martin smo prvi se čuli, čuo se, bio tu i Sladog i ekipa ljudi koji, ajmo, pa jako daćemo, smo se brzo da, organizovali. To, to. Mnogo, i stvarno ljudi su mi, pošto sam poslao poruku ko će za, da ide za Mitrovicu, nek mi se javi, mi smo skupili u roku od 10-15 minuta kombi i jedna kola. I nekako nas je jako da, povezalo da, to sve. Da, stvarno, osjećaj te slike kad pogledam i s kojim ljudima sam bio i da sam stajao i to neka taj osjećaj je, ne znam, volio bi da mogu svaki dan, to je jedino što mogu kažem, volio bi svaki dan da mogu samo da nemam obaveze s poslom, sad bi otišao bukvalno, jer znam kako je to, koliko taj jedan čovjek pomogne kad stavi tu vreću na... Pa čulo se već u javnosti ocena da su nam ovi mladići, odnosno mlad svet u Srbiji možda bolje nego što smo tako mislili. Tako je, da. Kakvi ste i kakvi smo svi zajedno, da se na muci poznaju junaci, to tako se odavno tako kaže. I čini mi se da ste vi spremni da pomognete u nekim drugim situacijama. Ovo što se pomenuo radne akcije, to nije više toliko popularno, u ovom slučaju možda će biti potrebno, jer kako sad izgleda Obrenovac, ono što se vidi preko televizije i tako, postoje zaista mesta gde neće izgleda moći mehanizacija, pa možda i bude prilike da pokažete još jednom i solidarnost i humanost koju ste pokazali sada, moramo priznati. Hvala za ovo vreme što ste odvojili, da, osjećaj je, vidim da si još pod utiskom. Tako je. I nadam se da ćemo se vidjeti nekom boljom prilikom, a sa isto toliko entuzijazma. Volio bi da još ljudi shvati da je to potrebno uraditi. Znači da je vreme sad da ne sediš kući za fejsom i da gledaš u te slike. Mislim, ja sam slikao, slikali su drugi ljudi, ali možda neki nisu bili u prilici da slikaju. Ja kažem, to je samo nas nekolicina koji smo uspeli da pokažemo taj moment, ali bolio da ta deca koja su zaboravili šta je izaći iz kuće, da izađu malo samo pomoć, da prenesu jedan džak. Znači, to nije ništa, ne traži se nešto mnogo. Ti ljudi kad smo došli, kad su pitali odakle ste, kao iz Pazove, što ste vi kaže došli iz Pazove, bukvalno, znam da je to daleko od nas, ali opet... Pa bilo je tu ljudi iz Beograda, i iz Sremske Mitrovice, i sa Mačvanske strane, iz Mačvanske Mitrovice, i čulo se tu dosta. Bilo je s raznih strana, da. Tako je, tako je. Ujedinjeno u jednoj dobroj akciji. Tako je, znači, što se kaže, svi smo bili, svi jednaki, nema tu razlika, ti si ovo nebitno šta, radi se, nosi se, pomažemo jednim drugima, tako da bi voleo da se još pojače, da još više ljudi se angažuju i da i preko tih humanitarnih sad akcija i to skupljanje, meni je drago kad neko kaže nisam bio tamo, ali si pomagao skupljanje tih stvari, mislim, i to je opet plus, znači opet se vidi da ta društvo se menja i ta omladina pokušava nešto da pokaže da može. Da, da interesovanje postoji, tačno, i nama se javljaju. Da volimo radnu akciju, da nije problem otići pomoći. Dokazali ste.